sad će biti poslednja stvar od nas da večeras zove se doktor. Priznam, lagano uzima kompletan organizam. Ja u plafon zurim, grudi se stežu, kapci ne daju da žmurim. Planovi znoje, priznam, lugano uzima kompletan organizam. Doktore, stvar je izmakla kontroli. Doktore, pomozi na trasto me boli. Doktore, lepo vas molim, ja nikog neću da volim. Doktore, stvar je izmakla kontroli. Se bojim, ruke mi drste, jedva uspevam da stojim. Prezirem ljubav i sliče stvari. Doktore, želim da sam opet onaj stari. Doktore, stvar je izmakla kontroli. Doktore, pomozi se, strašno me boli. Doktore, lepo vas molim, ja nikog neću da volim. Doktore, stvar je izvan sa kontroli. E sada nas predstavim. Ovo je naš gitarista, on ima zlatne ruke. To su potvrdile brojne žene. Vladimir Radović! Na vas gitari, čovjek koji je veliki anti-Vučićevac, Milan Jastović! I naš najnoviji, ali ne najmanje bitan član, Stepan Nedeljković! Doktore, lepo vas molim, ja nikog neću da volim.